Pazite. Okupili smo se povodom poskupljenja goriva i svih pratećih koje idu sa gorivom. Ne razume niko selo u kakvom smo položaju, sa kojom tegobom obavljamo svoje poljoprivredne poslove. Mi se borimo protiv takozvanih tajkuna, oduzeli su život, život selu, oduzeli im zemlju. On sa 20. sprata, on sa 20. ore zemlju, a nikad je nije imao. A zato su nam sela taka kakva su. Fali ih 12.000 sela. Raseljeno sve, 8 miliona je preseljeno sve u grad. A mi na selu niti ambulantu imamo, niti domove, niti ništa. Ne razume nas niko. Otimaju samo. Mi se već 6 godina borimo sa upravom lokalno, da imamo svoje mesto. Svoje mesto pripadajući 21. veku. Nemamo. Na svaki način nam se otima i sve. I sa ovom blokadom želimo Srbiji pomoći. Ne odmoći svoju majku Srbiju. Volimo mi Srbiju. Srbija je naša. Nemamo mi druge. Ali ovo je prešlo meru više. Nameti toliki i to. Neka malo vrh Beograda reže tajkune i to, a ne nas seljake. Ne nas seljake. A da li vi smatrate da ova blokada može da bude efikasna, to jest da se na taj način izvrši pritisak da se ipak odustane od tih poskupljenja goriva? Može. Tu samo treba malo volje. Malo volje. Pričaju svi penzionerima, ovome, onome, samo nas lažu. 30 godina, pa isti ljudi vode tu državu. Promenili će partija 100, nema ga koji nije, bar 4 partije. I sada nam pričaju priču. To je priča za malu decu više. Vidimo ovde veliki broj ljudi danas i blokadu praktično do Vrbasa i do centra Kule. Da li su vaši planovi u narednim danima da to produžite, tu blokadu, ili je ovo samo, znači, da tako kažemo, jednokratna akcija koja želite da uputite neku poruku? Mi ćemo nastojati i želimo produžiti blokadu dok god se vlast ne bude imala prema nama, prema svojima, svojim građanima, dok god se ne bude imala razumevanje. Ovo je sloj naroda koji je degradiran, koji nema od čega živeti. Sele nam se. Evo u susednoj opštini Topola za par meseci 18.000 ljudi je otišlo. Iz Kule je otišlo. Nemamo gde da radimo. Ovo je jedini vid koji nam je ostao sada da se oduklemo. Nastavljamo dalje.
Hvala.